Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo naučiti kako da sabiramo i oduzimamo decimalne projeve ili ako smo već naučili samo da se podsjetimo kako se to radi, šta su decimalni projevi. Pa mi smo do sada učili prirodne projeve, a sada radimo i projeve koji nisu celi, nego mogu da imaju i neki zarez. To uglavnom vidimo praktično kada odemo u trgovinu i vidimo neku cenu na primer 39,99. Ili imamo neki broj 47,125. E sad mi znamo da je ova četvorka to su nam bile cifre desetice. Sedmica cifre jedinice. A šta se dešava sa situacijom kad imamo zarez? Sad kad imamo zarez onda de, prva ova cifra nam daje informaciju koliko imamo desetih delova jedne celine. Znači, ovo je broj desetih delova. Sledeća ova decimala dvojka nam daje informaciju koliko ima stotih delova. Dakle, to su stoti delovi. Ova cifra petica ovde nam daje informaciju koliko imamo hiljaditih delova. Dakle, to su hiljaditi delovi kada budemo sabirali decimalne brojeve ili ih oduzimali, najlakše je da to radimo sa potpisivanjem, s tim što moramo da vodimo računa da zarez bude ispod zareza kod potpisivanja i da iste mesne vrednosti budu jedna ispod druge. Dakle, ovde imamo prvi primer 4,27 plus 5,39, ja mogu to da napišem jedno dan ispod drugog ovako da ih potpišem i morat ćemo da vodimo računa da cifre jedinice budu jedna ispod druge, da zarez bude ispod zareza, da cifre desetih delova budu jedna ispod druge i cifre stotih delova jedna ispod druge. I onda sada vršimo sabiranje, ovde je bila devetka, ne znam zašto sam sedmicu napisao, 7 plus 9, to je 16, 6 pišemo, 1 pamtim, ja ću to ovde da napišem, 1 plus 2 je 3 i plus 3 to će biti 6 i imamo ovde da je 4 plus 5 9. Ovde smo imali zarez, zarez, pa će i ovde na isto mestu u rešenju biti zarez, dakle to je 9,66. Slično radimo i sa ovim drugim zadatkom, dakle najlakše se rešava taj zadatak tako što potpišemo 29,16, a dole stavimo 33,27, opet vodeći računa, da cifre desetice budu jedna ispod druge, dakle ovde je dvojka cifra desetice, ovde je trojka jedna ispod druge, cifre jedinica su jedna ispod druge, dakle ovde imamo 9 kao cifra jedinica i trojku kao cifra jedinica, zarez ispod zareza, deseti delovi ispod desetih delova i stoti delovi ispod stotih. Ne smemo da pogrešimo i recimo napišete ovako 29,16 i to da sabirate sa recimo ako 33,27. Znači moraju da budu jedinice sa istim mestnim vrednostima jedna ispod druge. Vi ovo možete da posmatrate kao ono što ste radili u četvrtom razredu bez zareza, kao da sabirate 2916 sa 3327 i da na kraju samo dopišete zarez tamo gde treba. Dakle, ništa nije teže od četvrtog razreda i gradiva gde smo radili sa prvnim prvima, osim što mora se vodi računa o zarezu. Emo krenemo sa sabiranjem, 6 plus 7 je 13, mi ćemo 3 da pišemo i 1 da pamtimo. Sad ta jedinica, jedinica je 2 i plus ovo 2 to je 4, onda imamo 9 plus 3 to je 12, 2 pišemo, 1 pamtimo, 1 i 2 je 3 i 3 je 6, dakle to će biti 62,43, zarez pišemo ispod svih ovih zareza. Sljedeći primer imamo 131.5 i 111.62, opet to je najbolje da uzmemo da napišemo jedno ispod drugog, cifre stotina pišemo ispod cifara stotina, cifre jedinice ispod jedinica, pardon, desetici ispod desetici, jedinice ispod desi, jedinica, desete delove, ispod desetih delova i ovde imamo stote delove, ova dvojka su nam stoti delovi, a ovaj gornji broj nema svoje stote delove. Sada ako vam je lakše, vi možete da stavite tu gde nema tih stotih ili hiljadi tih delova i tako dalje, cifru nula, jer kad imate neki decimalan broj, recimo 2,7, vi možete posle ove sedmice da stavite koliko god hoćete nula. Rezultat je isti, to je isto kao i da ste napisali 2.7. I opet vršimo sabiranje, 0 plus 2 to je 2, 5 plus 6 to je 11, 1 pišemo, 1 pamtimo, 1 plus 1 je 2 plus 1, 3, 3 plus 1 to je 4 i 1 plus 1 to je 2. Opet ovde je zarez, ovde je zarez, prepišemo i ovde zarez. je zarez, rezultat je 243,12, sledeći zadatak 249,17, plus 103,263, opet pišemo sa potpisivanjem radimo i dole pišemo da kažemo zarez da bude ispod zareza, cifra stotine ispod cifre stotine, cifra desetica ispod cifre desetica, cifra jedinica ispod cifre jedinica, cifra desetih delova ispod cifre desetih delova, cifra stotih delova ispod stotih i cifra hiljaditih, s obzirom da gore nemamo cifru, u hiljadi tih, to pisujemo ovako do nje, s tim što vi možete ovde da dodate nulu da bi vam bilo ovo lakše prilikom sabiranja i opet sad sabiramo 0 plus 3 to je 3, 7 plus 6 to je 13, 3 tri, pišemo 1, pamtimo 1 i 1, 2 i 2, 4, onda imamo 9 plus 3, 12, 2 pišemo 1, pamtimo 1 plus 4 plus 0 to je 5, 2 plus 1 to je 3, zarez, zarez, i ovde je zaraz, dakle to je 352,433. Sljedeći primjer ovde koji imamo koji je zbunjući, to je 43,1 plus 52. Kako to ide sa potpisivanjem, to je 43,1 plus, dole ovako napišemo 52. Zašto baš tako? Opet ponavljamo, ovde je cifra desetica kod prvog broja 4, a cifra desetica kod drugog broja je pet. Znači moraju cifre sa istim mestnim vrednostima da budu jedna ispod druge. Ovde je trojka cifra jedinica i dvojka je cifra jedinica. Nemojte da pogrešite da, na primer, pišete čet, uh, sa potpisivanjem 43.1 sa, recimo, 52. To jednostavno nije tačno. Mi znamo da je 52, kad imate ovako neki prirodan ceo broj, to je isto kao da imate 52.0. Dakle, to je isto što i 52 ili 52,00 ili možete da dodate koliko koliko hoćete sad 0 u beskonačnost, to je broj 52, vi možete ovde ako vam čini neko olakšanje da 52 napišete kao 52,00 i to da sabirate 1 plus 0 to je 1, 3 plus 2 to je 5 i 5 plus, 4 plus 5 to je 9 i ovde napišemo zarez, dakle rezultat je 95,01. Ajmo sada malo pažnje da posvetimo oduzimanju decimalnih brojeva. Dakle, decimalni brojevi se oduzimaju bukvalno po istom ovom pravilu kao i za sabiranje, tako što je najlakše da potpišemo jedan broj ispod drugog i da vodimo računa o tim mestima gde se koja cifra stavlja ovde sada oduzimamo 4 minus 6, to zapravo ne može da se oduzme, pa pozajmljamo od ove jedinice sad tu više nije jedinica nego je nula, pozajmili smo 10 i dodali ovoj četvorici, to je sad 14, i sad oduzimamo 14 minus 6, to je 8, oduzimamo sada 0 minus 2, to ne može, pa pozajmljamo od ove devetke, sad kad pozajmimo od ove devetke neće biti više 9 nego 8, pa kad pozajmimo ovoj nuli, 10, dobit će se ovde 10, dakle oduzimamo 10 minus 2, to je 8. Ovde ćemo staviti zarez, onda imamo 8 minus 3, to je 5, i imamo 7 minus 2, to je 5, dobijemo da je to 55,88. Sljedeći zadatak, 123,754 minus 81,123, ovde je potrebno da vodimo računa, dakle i dalje radimo sa potpisivanjem, ali ovde imamo ovo 81, ova osmica, to, su, to je cifra desetica, tako da cifru desetica morate pišeti ispod cifre desetica ovog broja 123, a to je zapravo ispod ove dvojke, pošto ova dvojka nam kazuje koliko imamo desetica, dakle pišete te brojeve sa istim mestnim vrednostima jedno ispod druge, naravno zarez bude ispod zareza i to oduzimamo 4 minus 3, to je 1, 5 minus 2, to je 3, 7 minus 3, 1 to je 6, 3 minus 1 to je 2, 12 minus 8 to je 4 i ovde stavimo zarez. Sad sledeći zadatak koji imamo je 82,4 i oduzimamo 15,62. Ako vam je lakše ovde možete da dopišete 0 i sad oduzimamo 0 minus 2 ne može pa pozajemljamo do ove četvorke. Sad će ovde biti trojka, ovde će biti 10, 10 minus 2 to je 8, 3 minus 6 ne može, pozajemljam od ove dvojke, sad je tu jedinica, a ovde nije trojka, nego je 13, 13 minus 6 je 7, i ovde imamo sad jedinicu, 1 minus 5 ne može, pa pozajemljam od ove osmice, sad je tu 7, ovde će biti 11, 11 minus 5 to je 6, 7 minus 1 to je 6, dakle dobijamo da je rezultat 66,78, I imamo ovde 50 minus 39,9, 50 minus 39,9, 50 isto što i 50,0, 0 minus 9 ne može, pa moramo pozivimo od ove nule, mada i ovde ne može, pa moramo od ove petice. Ovde će ostati četvorka, ovde će biti 10, pa kad pozivimo 1, ovde će ostati 9, a ovde će biti 10. Oduzimamo 10 minus 9, to je 1, oduzimamo 9 minus 9, to je 0, i oduzimamo 4 minus 3, to je 1 i ovde zarez, dakle rezultat je 10 zarez 1 i to je to što se tiče ove lekcije. Pozdrav!